Bio. Bio. Pa? Pa ništa. Risto Anđelin drži govor. Puška mu na leđima. Upro prst ume, veli, evo, ovakvi su nam. Risto. Risto skrečane. Bognom por utrilo. Se lavi. Gazda Đorđo. Šta je mudaris? Ništa. Gazda Đorđo, šta ti misliš o svim ovim govorancijama? Ja mojoj Radmili, s oproštenjem, ženi. Govorio ili ne govorio, Radmila Radmila. Nego Muderis Efendijan, koji je juče bio gazda, bit će gazda i danas. A ko je bio fukara, ostaće fukara. Hoće li tako bit i kod partizana? Ako ne bude šteta. Ama oni znaju samo otet. A šta će poslije? Gazda Đorđo, daj sjedni za naš stol. E, vala je ovdje.